sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Jedno svadbeno veselje u Nikšiću za tri časa se pretvorilo u košmar, i to zbog politike. Naime, dve porodice čiju decu je ljubav spojila, neočekivano su zaratile samo zbog naručene pesme "Srpkinja je mene majka rodila", a sve se dešavalo u parohijskom domu nakon obavljenog venčanja, gde je u mladenci čekala svadbena torta koja je nažalost ostala netaknuta. Priča se da je dogovor bio da veselje prođe bez nacionalističkih pesama, ali je domaćinu svadbe svekru prekipalo kada je prija dva ili tri puta naručila istu pesmu. On je navodno upozorio prisutne da je dosta tih pesama jer je ovo Crna Gora. Nastalo je komešanje rodbine i prijatelja, a revolt je kulminirao kada je brat mlade ustao, uzeo sestru za ruke i izvoje sa veselja uz poruku "Hvala prijatelji". Nešto kasnije, nesuđeni svekar iščupao je muzičarima kablove iz utičnica, govoreći "Vi ste krivi za sve". "Ja pevam ono što mi se naruči", odgovorila je kratko pevačica. Drama dvoje mladenaca imala je nastavak. Nesrećna devojka pobegla je do obližnje crkve Svetog Vasilija Ostroškog, sela na stepenice i dugo oplakivala propali svadbeni dan, kome se samo nekoliko sati pre radovala. Nažalost, nesrećna politika overila je njihovu sudbinu. Nikšićani ipak veruju da će ljubav nadvisiti pobjede i da će njih dvoje u budućnosti sreću zajedno graditi.